I evo, dragi prijatelji, nalazimo se na jednom brodu koji je samo za 10 putnika, znači jedan specijalni novi brod. I evo, mi smo Maja i ja, evo je ovdje na kraju broda. E, sad ću da vam pokažem to. Prvi put idemo u duboki okean, znači prema Sahari, gdje ćemo da vidimo velike ribe, delfine i tako, očekujemo da vidimo. Snimam vam ovaj video sada na početku, jer prošli put kada sam išla, bila sam jako sik, kako bi rekli oni. U stvari, bilo mi je jako muka, dobila sam morsku bolest, pa ništa nisam snimila. Tako da, snimam sada na početku da vam kažem gdje idemo, što radimo, pa ćemo vidjeti kako će biti poslije, jer jednostavno ta muka i to kako čovjek bude bolestan na moru je nešto što je neopisivo, što nigdje živo drugdje ne može da doživi nego tu, i to je stvarno odvratno. Ja sam željela samo da dočekam tlo pod nogama. Tako da evo sada, znači evo sad ću da vam pokažem kako izgleda. Vidite, evo Maja se već smestila, legla. Ovo već mrda, naravno, jer smo na vodi. Joj. A zna, mislim, znate šta, mnogo se bojim vode. Samo ti. Mnogo se bojim vode, tako da dubine, pogotovo mi idemo sada jako duboko. 3 sata ćemo ići ovim brodom i duboko, znači u okean, gdje su dubine strašne, gdje će to strašno da mrda, a ja mrda ovdje u luci, ovo je luka gdje smo sada. I jutro je 9 sati, tako da krećemo rano. I evo Makica, samo da vidite, već se smestila. Znači, ovo je jedan vrlo lijep brod. I evo kako izgleda, jahta, jel? Kao neki brodić. I sad ću ja tu da sednem negdje, međutim, non stop klima, mene to nervira. Tako i sa helikopterom, tako i sa kamilama, tako i sa svim ostalim. Kada nešto jako mrda i nemam sigurnost pod nogama, meni to jako smeta. Upravo nam je kapetan broda rekao da smo same na brodu, jer 6 putnika koje trebalo još da dođu, neće doći. Tako da sada nas dve same idemo na jahtu, ova jahta je samo za nas. Ne možemo da verujemo, evo ga kapetan upravlja. Vidite, Maja i ja, jahta samo za nas. Tako da evo krećemo. Same i kapetan. Ovo je nevjerovatno, da li verujete. I samo more oko nas, a brod samo muva. Amajo. Evo ga ovdje jedan drugi, da vidite tamo. Pored nas. Oh my goodness, mi zašto se držim kad nemam zašto. Joj, ljudi, ljudi. Ne, stvarno, katastrofa. Pa majka, moraš da se držiš, niko nije napravio ovo da se snimaju video. Pa čekaj, znaš što, zašto se držim, aj kaži mi. Zašto? Zašto da se držim kad nemam zašto? Nemam stvarno zašto, ja ne znam da za ovo trebam da se držim, će mi padne ovo jedro na glavu. Praši mi mobilni. Mobilni će mi padne u vodu. Kamera će mi padne u vodu, nemam zašto. Držim se za nešto ovdje koje drži jedro, da li sme to, da li ne, ne znam. Evo ga, jedan padobran. Drži se, žena. Držim se, ženo. A da vidim zašto se... Evo ovdje, veruj mi, držim se s ovom rukom. To je nemoguće, da vidite da štiti taj prozor. Opa. Pa valjda on zna što nas stavi ovdje. Čovjek malo sestan. Ja mislim, nešto pojeleš. Ma gdje je, trebala sam da mu da ne plivam. Če me pojedu delfini, ajkule. Koje more, ljudi, dosta normalne ribe koje more. Samo talasa, ovo je ocean. Eno je tamo se stara. A šta mi se uopšte ne sviđa ovdje? Što su mnogo veće. Gdje, ovdje? Evo se stiže veliki, evo ga sad. Jo. Jo, sad će jedan veliki. Ne znam da pljusne. Kada nisam od delfini? Pa čekaj, nismo ni došli, imamo još pola sata da putujemo. Ja,
Ja ti kažem, ajde. Ne pobitaj, seo ti iz tih. Da idemo, kažemo, ajde da se vratimo. Šta će da gledaš delfine, a? Počakom i ajde. Ajde. Majka, molim te se drži stvarno, ja ću te na svesti na tebe. Ljudi, da vam ga gledam. Kapita! Joj! Znamo što ti kažem. Moram da vam kažem, umrićemo. Pa kapetan je bio razočaran što drži. Nisu došli. I joj, Bože, nije nam dao nikakvo upustvo, ne znam zašto se držimo. Joj! Nikako, znate ono kad uđete na brod, pa vas nečim upozori. Imate tu za spasavanje one pojaseve, nešto, ovo ništa ne znam. Samo nam rekao da smo sami, ni mi grneće da pomrem, jer ne smemo, ne znam zašto treba se držimo. Ako se uhvatim za ovaj konopac, ako ga razmotam, umriću od straha. I ovo je katastrofa, opšte, verujte mi. Drži! O! Služi ti ljudi kao ovdje ću se skutarijem. A znate šta, ovdje vidite kakve ima ove rupe. Ako odem ovdje, evo še. Ako odem ovdje. Ne mogu sa tamo više. Ne, nebilo se. Ja sa tamo više nigde ne idem. Ni u prodavnicu. Jo. Da mu mi kažemo da se vrati. Do. Bilo za ove pare što smo vratili. Ne treba ribe da gledamo ni ribe. Neka on trn brod. Nego kreni. I ovram je mnogo. I ovram je mnogo, nego kreni nazad. Joj. Pa katastrofa, zamislite, same na brodu nemamo pojma nikog. A nikog ni da pitamo, talasi nenormalni. Ništa nam upustva nije dao. Ne znam, ja se razmišljam ako se uhvatim za ovaj konopac, vam iza. Majka, ti si se tako bukla, delaš kao da znaš o čemu se rade. Ma gdje znam o čemu se radi. Ja mislim, rekao nam imamo šampanjac. Rekao nam imamo ručak, imamo šampanjac, sve na brodu. Ovdje nema ništa, sa, oh, samo kapetan i mi. Ma da, stvarno. Ja čuti, bre. Lup. Drži se. Drži se. Samo mi i kapetana, ali najveći problem je ako se uhvatim za ovaj konopac, strah me da ga ne razmotam. Ajde da se vežemo. Ne mogu, pomeri stupičku metra, da? Ajde da se vežemo od konopca. Jer ti me samo guraš te noge suke. Čekaj, daj da se vežemo konopcem. Ajde da tebe da zadavim, tipa. Joj. Te bacimo u vodu. Joj, čak da vam imamo krene malo da vide dalje ovo kako izgleda ta pučina. Joj, znate koliko je ovdje duboko? To nikad niko dole, ko je ušao nije izašao. Joj, joj. A zašto vrti ovoliko sad trn? Radi. Vidite negdje. Vidite, poludi dalje. Znači ovo je ljudi okean. Ovo je okean. Znači ovo je...
ti tu, drži se. Pa, drži se ti. Ako se ne budeš držala, stvarno, a? Ispred. A šta ti se pačeš? Hoćeš moj da držiš? Druge ribe tamo. Ne, malo, malo me straša, da ne znam što se... Ništa se nije desilo, plašim se, zato što se mrdam na ovo. Ne, našto se desilo. Ne, ništa drugo. Pictures? Yeah, thank you. You want to get close to the beach? Oh, but, no, that's okay. Can we go back on the harbor? Yes, yeah. Please. Ljudi, da vam kažem upravo što se desilo. Hoću da pitam kapetana gde mi idemo sada, jer više ne znamo da idemo u ovu pučinu. I hoću da mu kažem da se vrati, ja njega da se okrenem pozadnji da ga vidim. Kapetana nema. I joj, bože, majko, nema kapetana. Skoči u vodu. Skoči u vodu. I samesno ja. Ovo nije normalno. Ona kaže, da si ti normalna, kapetan skoči u vodu. Pa je kaže, možda mu pripalo muka, čovjek, da bi infarkt pao dole. Mi jadne ne bi znala šta bi ovaj brod biš. Ja mogu bi da se oprostim, ali ne. Od čega? Porogom u boci. Porogom u boci. Da poželimo. Ja tati da se javim, da kaže da viđenje prijeda. Tako. Tako. Laku noć, tata. Jo, Bože. Jo, ja kažem, Maja se prestravila kad sam rekla da ga nema kapeta. Kaže, kako ga ne, kako skoče. U vodu. Tako ako dobijete neku pocu, prijatelji, se idući u kanal. My life story, Luna, ako dobijete... Subscribe! Ja me umreću. Znači, ako dobijete bocu, vi subscribe. Za nove video. Pa ne znamo dakle će da snimati. Pa ne znamo dakle, nema novi video i ako dobijete bocu. I... Ako dobijete bocu, znajte da ja... Da nema novih video, a vi subscribe. I dalje, da. Da, i dalje subscribe. I lajkujte ovaj video. I lajkujte ovaj video. Joj. Tako da, kad se Maja okrenula, videla kapetana, ali ja ga i dalje ne vidim, evo Maja na kameri ga nema. Joj, talasi se već, ljudi, da kažem nešto, gde idemo, ne znam, ovog kraja nema. Ja hoću da se vratim u kući. Volila bi da ste ovde sa nama. Ne bi vala. Da se, zašto? Pa, zašto bi oni bili, to se održava, pa ovde, oni bi se sam prevrnuli, nema. Ne, ooo. Znate šta, ljulja kao na ljuljašci. Nego našto ljulja. Znate šta je Kamila za ovo? Kamila je super, a helikopter je super, ali paragliding je gori od ovoga. Uf. Nisam baš sigurna, ne bi se baš složila. Ma ja se ne bi složila, eto. Da ne dužimo mi, da vas ne maltretiramo, znači ako dobijete bocu i poruku u boci, vi subscribe-a, Majinom tati, pozdravljamo ga ovde. Ja. I ja ga pozdravljam, eto. Ja.